сюда. Да, чтобы показать магазинцы. Магазинцы? Пробовать. Валим да се повредиш. Ууу, иди га мали. Колко ослака? 2-3 пута. Я завршим видео. 2-3 пута. Хочеш да покажеш деци како се подиже? Опа! Ууу, ево те, види га мали. Како се подиже лопта? Хајде. На други начин. Кака? Tako? Ne, ovako. Malo zadržiš. E, opet sam pogrešio. Malo zadržiš. Aaaa, taj fazon. Te pozdravljaš, djecu. Ćao. Ostavite like i vidimo se. Hajde.